Da krećemo beogradske teme, ovoga puta vezane za roditeljstvo u Srbiji i u Beogradu, za rađanje, za mlade i nešto starije mame, a takođe dakle, pričamo i o odnosu sa našom decom. Sa nama u studiju emisije za Beograd je Svetlana Janković-Ražnatović, doktorka ginekolog iz Narodnog fronta, kako se popularno naziva ova klinika, i pričat ćemo upravo dakle, na ove teme sa njom. Dobrodošli. Kako su vaše iskustva trenutno? Nešto smo pre izvesnog vremena kada ste gostovali u ovoj emisiji možda čak i dotakli to pitanje, ali je li se ta dakle, granica starosti rađanja zapravo pomerila i pomera? Jeste, granica je pomerena i stalno se pomera unapred. Žene nam sve starije dolaze, prvo zbog ovih novih tehnologija reproduktivnih IVF-a, vantelesnog oplođenja. Tako da sve starije majke danas rađaju. Kako vi vidite taj pojam zapravo? Dakle, mnogi će hronolozi reći da je to stvari promene vremena, odnosno dakle, da je nekada i životni vek mnogo kraće trajao. Jeste, naravno, nekada je životni vek bio mnogo, mnogo kraći nego danas. On se danas faktički udvostručio i žene lepo žive do 80 godina sigurno. Prosečna dužina života žene je već preko 75 godina, što je jedan napredak civilizacijski, a samim tim žene više obrazovanije su, više jure karijeru i sve kasnije se odlučuju za roditeljstvo. Ali ipak sve mora da to dođe u svoje vreme. Postoji ipak neko vreme kada zapravo se oseti da to treba da se desi, jel? Pa neki put se desi, neki put se oseti. Da. Ali ipak ima sve to neko svoje vreme. Morate biti staloženi. Najlakše je dete roditi, to sam već 1000 puta rekla. Čini mi se da je to najlakše, mada onima koji ne mogu da se ostvari, koji teže dolaze do potomstva, njima se to deluje kao najteži projekat u životu. Ali tek će kasnije videti da samo vaspitanje i podizanje dece, to je stvarno jedan posao koji zahteva mnogo, mnogo i živaca, i strpljenja, i znanja, i svega. Da. Neke statistike govore da polovina od 35-godišnjakinja, hajde da kažem, u našem gradu ili oko našeg grada, još uvijek se nije ostvarilo u ulozi majke. Ima li razloga, pa ne da brinu, ali nekako s jedne strane su podeljena, dakle, ta mišljenja u medijima. Jedni će širiti paniku, drugi će pak reći sve stvar prirode i sve stvar organizma, pa dakle, i u ranijim godinama se mogu desiti komplikacije. Pa komplikacije sigurno da su veće i po plod i po majku i po sama trudnoća nam je rizična čime nam je majka starija jer je podložna mnogim drugim bolestima koje kao mlađa i uopšte nemamo takvih bolesti kod mlađih žena. Ali opet morate ženi ostaviti da ona sama o tome odluči jer roditeljstvo i uopšte rađanje deteta nije stvar samo žene nego je stvar para. E, a sad kako komentarišete, dakle, sve više situacija gde se žene same odlučuju na taj korak? Pa, to je stvar današnjice i neki trend, ali ja mislim da vi ne možete dete da usvojite kada nemate partnera. To sigurno. Tako da, celo to odrastanje, kad malo i čitate te knjige, ja nisam psiholog do duše, ja sam majka onako, majka i ginekolog, tako da ipak mislim da u vaspitavanju dece podjednako treba da utiču i otac i majka i da svako ima neko svoje vrlo važno i vrlo bitno mesto da bi se ostvario neko kao potpun čovek i da bi to stvarno bilo onako kako treba. U vašoj praksi, da li je postojao veći broj uplašenih trudnica, onih koje su bile skeptične, sa neverovanjem ulazile, dakle, na taj prvi susret sa vama, ili je pak bilo više onih koje su bile optimistične? Pa ja mislim da je to stvar svake žene ponaosob. Sigurno da je trudnoća jedno drugo stanje i da nosi sa sobom neke rizike i uopšte nikada nam žena nije bliža smrti, kažu se, nego na porođaju. I porođaj je jedna vrlo ozbiljna stvar, samo tu svi mi očekujemo da je sve normalno i da sve bude super i da se sve desi kako treba. Na našu veliku sreću to je najčešće i tako. Ali ipak u trudnoći mora da se vodi dosta računa i o sobstvenom zdravlju i uopšte o zdravlju tog deteta, da se ide redovno na kontrole i samim tim porođaj je nešto što sledi. Jednostavno, porođaj je najmanje
najmanje bitan od svega. Da. Šta biste savjetovali ženama koje su trenutno trudne? Dakle, postoje određene žene koje nekako sa nevericom pristupaju svojim lekarima, pa se onda ide po mišljenje jednog, pa se ide po mišljenje drugog, pa se onda sva ta mišljenja pobrkaju, a strahovi još više nekako bujaju. Ne treba, moraju da se odluče za nekoga, da se već raspitaju i da se odluče kome će verovati. Veliki je problem interneta i toga što žene mnogo, svi danas mnogo kopaju po internetu i mnogo im je važno mišljenje interneta, međutim tu sve informacije ne moraju baš da budu toliko korisne i tačne. Znači moraju da se odluče, da nekom veruju i da jednostavno veruju da će to sve biti u redu, da se redovno kontrolišu, da slušaju savete lekara i eto, da guraju tu trudnoću i što pre da ostanu trudne ponovo. Stvarno, mi smo danas skoro svi ostali samo na jednom detetu, eventualno dvoje, retko koji ima preko dvoje dece, tako da mislim da je možda roditeljstvo nešto najlepše što može da se desi i da stvarno treba voditi računa, treba početi na vreme rađati i verujte mi, karijere i sve to nekako stigne jedno sa drugim. Može se, sve se može. A šta smatrate većim razlogom, dakle, za tako nizak natalitet, odnosno čini se da ipak materijalni moment nije taj koji je nekako presudan? Da li možda i taj neki hedonistički način života koji nam se propagira ili kako već? Pa jeste, malo stvari malo i organizacije. Jeste. Žene, a i muškarci su postali sve razmaženiji vremenom, kako godine idu, ali mislim da ima i taj materijalni i neka možda nesigurnost, znate, kada bi imali sigurniji posao, svoj status, sve to ima nekako, povezano je i sa uopšte rađanjem i sa odlučivanjem o broju dece koje će imati jedna porodica. Da. Mada je šteta, stvarno je šteta ostati na jednom detetu, kad ima za jedno, imaće i za dvoje. Najmanje dvoje. To je samo prosta reprodukcija. Verujte mi, za ovoj našoj zemlji treba više dece. Kada govorimo o načinima rađanja, jedno vreme je carski rez bio vrlo popularan, odnosno žene su se na sve moguće načine dovijale da učine carski rez. Vaše shvatanje, dakle, mnoge vaše i vaše mišljenje, vaše kolegije nisu za to i, dakle, to jeste ozbiljna hirurška intervencija. Naravno, to je ozbiljna hirurška intervencija, kao svaka hirurška intervencija nosi sa sobom svojevrsne komplikacije i sigurno da je mnogo bolje za ženu i za bebu da se porode prirodnim putem, vaginalnim putem, kada za to dođe vreme. Znači, ne treba da se žuri, ne treba da se nameštaju datumi, ne treba da se gleda kad kome to nešto odgovara, nego je jednostavno kada se steknu uslovi i kada treba da se porodi. Neki put moramo i požuriti sa porođajem ukoliko je ugrožena beba ili majka, ali to je sad već nešto drugo. Ali ukoliko sve ide normalno, mislim da nema ništa lepše od jednog prirodnog porođaja koji sad uz epiduralnu anesteziju, pa mi na našoj klinici u bolnici Narodni front imamo više od 50 do 60% porođaja u epiduralnoj anesteziji. Što je stvarno jedan veliki, veliki procenat žena koje nemaju, faktički se rešavaju tog nekog bola prilikom porođaja. Ali ima epidural i neke svoje negativne momente? Pa svaka intervencija može da ima, ali to je stvarno vrlo minimalno. Može da bude praćena nekom malom glavoboljom posle toga ili, ne znam, nekim većim komplikacijama, krvarenjem. Ja se ne sećam za ovih 20 godina kad smo imali neku ozbiljnu komplikaciju. Toga prosto nema. Kako komentarišete određene tendencije u svetu, a i kod nas se ta priča pominje, dakle, o porođaju kod kuće? Pa ja uopšte nisam za to. Mislim da je porođaj jedna najlepša stvar na svetu i kad je sve u redu, jednostavno onda je to sve savršeno. Onda bi žena, ali vi nikada ne znate kad nešto može da se iskomplikuje i zakomplikuje, tako da sam ja apsolutno protiv toga. Za bolničke uslove ipak. Jeste, ipak za bolničke uslove. Sada da li će to biti privatna bolnica koja je adekvatno opremljena ili velika bolnica tipa naše bolnice, to je sad već stvar izbora, ali mislim da u porođaju mora da postoji jedan tim i neko ko će brinuti, a ne samo babica, mora da postoji i CTG koji će stalno, tako da će nam žena stalno biti monitorovana, kako žena, tako i plod. Gde može svaka komplikacija životna po ženu i po bebu da se reši isti sekund u operacionoj sali. Znači, morate da imate prisustvo operacione sali. Kada pričamo o porođaju kod kuće u stranim zemljama, oni imaju
kola hitne pomoći koje dežuraju ispred kuće i oni za par minuta mogu da stignu, a vi u našim uslovima to sigurno da nemate. Tako da mislim da smo od toga još daleko. Mada i kod nas u bolnici imamo prisustvo porođaja, supruga porođaju. Oni mogu da budu tu ukoliko to žele. Neke vaše kolege kada su odgovarali na ove pitanje čak su i pomenule da postoje određene situacije gde dakle se uleće u hirušku salu gde više ništa, dakle čak kako da kažem da sve je pod kontrolom, ali opet dakle to su situacije u kojima se više ne vodi o svakom detalju reč, nego se vodi računa samo o životu bebe i žene, tako da se tu značajno dobija na vremenu. Nema ništa dramatičnije nego toga, vi tu imate dva života, nemate nigde u bilo kojoj grani medicine dva života koje mogu biti ugrožene, ovdje imate bebu i majku. Tako da, kada dođe do nekih komplikacija, onda stvarno je to vrlo, vrlo dramatično. Na sreću, retko je, ali dramatično. Neki podaci kažu da rođenje, prvo rođenje dece čak negde, dakle, u 40. godinama, može značajno ženi da poboljša uslove i kasnije eventualne tegobe u menopauzi. Mi sad često, sad ćete mi vi malo to prokomentarisati, ali često, dakle, čujemo i različite vrste podmlađivanja nakon, dakle, ili u samoj menopauzi koje ženi nekako zdravlje poboljšavaju, ali njeno, pa može se reći, samopoštovanje. Pa jeste, vi imate danas posebnu jednu čak specijalizaciju u svetu koja se zove anti-aging medicina. Specijalista anti-aging medicine koja kod nas još uvek kao takva baš i ne postoji. Gde se podmlađuju lice, bore, znači uopšte jedna vitalnost tela, izgled. Mnogo se vodi računa o izgledu. Pa sad počinjemo da pričamo o podmlađivanju različitih organa i tkiva. Pa mogu da se podmlađuju različite tkiva i različiti organi, pa jedan od tih bi bio i to nešto što se zove podmlađivanje vagine, što samim ovako naslovom ili kad bi pričali o tome može da izazove neki skepticizam. Međutim, žene koje imaju problem, one znaju da se prepoznaju u tome, obzirom da žene u menopauzi zbog nedostatka estrogenih hormona često imaju veliki, veliki problem u menopauzi, vezan za neke svoje simptome tipa žarenja, peckanja, suvoće, svraba, koji je jako izražen svrab i godinama i vremenom se te tegobe samo pojačavaju. Znači, to nije kao oni valunzi, na primjer, koji nastaju u menopauzi pa jednostavno prestanu posle nekoliko godina, nego su ovo neke tegobe koje počinju kao slabije i vremenom postaju sve gore i gore. Kako smo već rekli da se životni vek žena produžio, te tegobe mogu jako dugo trajati i ženama mogu da stvore velike probleme u svom životu i u partnerskim odnosima takođe. Može jako da im smeta. Tako da u svetu već po 2007. postoji jedna metoda, da kažemo, podmlađivanja, u stvari laserske intervencije na sluzokoži vagine i vulve, kože vulve, tako da se te tegobe spreče i jednostavno odobreni od strane Food and Drug Administration u Americi za lečenje atrofije vagine. Tako da je to za sada jedina onako baš sigurna terapija za lečenje. Do sada su se koristili estrogeni hormoni koji su delovali na to pozitivno, ali su imali druge svoje nus efekte jer su kao hormoni delovali na tkivo dojke, jajnika i tako, pa smo onda tu imali malo problema. Međutim, ovo je ovako jedna baš revolucija u tom delu. I nije samo stvar u podmlađivanju, nego je stvar i u tome da se ženama omogući jedna ovako bolja i lepša starost uopšte same sa sobom. Ko ima tegobe, taj će se prepoznati. Isto tako žene kada se porode, ukoliko žele, imaju neke tegobe u tom smislu, one isto mogu da se podvrgnu tretmanu i njima se dosta može pomoći u tom. A tretman je još uvek, dakle, samo u privatnoj praksi? Jeste, još uvek. Spada li on u neke skupe intervencije ili ne? Pa znate kako verovatno spada, međutim u odnosu na svet ta intervencija jedna košta oko 200 eura. Potrebno je 3 intervencije za lečenje atrofije, a u svetu takve intervencije koštaju između 500, 1000, 1000 i po eura. Zavisi od zemlje do zemlje. U Italiji je čak odobrena za lečenje, znači to njima pokriva socijalno. Da, imamo još puno toga da učinimo kada smo na ovom terenu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam svakako na ovim edukativnim savjetima i odgovorima. Hvala.